Voltare, ne radi to, molim te. Brža je od tebe. Moram, Riđi. U pitanju je čast Saveza super zloća. Sad. Žabac, zašto ovo ne radi? Jesam pobedio. Savez super zloća, Voltar, Doktor Žabac, Riđa napad, Pucagedon. Savez super zloća. Zlo nikad ne spava. Trenutak je najzad stigao. Večeras će se Savez super zloća suočiti sa najvećim izazovom do sada. Doktor Žabac, kako ide? Glupi šrapciger, ko li te tu spustio? Sve po planu, znači Riđa napasti? Lista zaliha spremna i 3 put proverena. Onda polazim. I da si se vratio za tačno 38 minuta sa zalihama. Razumem, gospodine Voltare. Ovog puta pobeda će biti naša. Oprostite. O, zdravo, ja sam Mica pričalica, drago mi je, jao, što vi imate dobro držanje, a ne kao moj dragi zlati mačak Cicko, on se sav nekako pogori i čak kad se proteže. I iskreno da vam kažem, mislim da on tako stoji samo da bi privlačio pažnju. Mislim, znate kako se razne yoga pozicije zovu po mačkama. Pa to je dokaz da mačke mogu da stoje kako god hoće. Da si se vratio za tačno 38 minuta sa zalihama. Čujem da je pored snenog gumenih rukavica direktno povezan za povećanje igračaka u gotovim obrocima. Izvinite, žurim. Služi deci. Sve sam kupio. Kukuruz kokičar, sok od borovnice, gaziran i negaziran, čačkalice sa ukusom mentola, fluorescentne flastere. Ovog puta nas ništa ne može sprečiti da odgledamo ponoćni filmski horor. Maraton do kraja. Ali, Voltare, to tako kasno počinje da mi nikada nismo uspeli da ostanemo budni. Nikada. Baš zato je doktor Žabac izumeo svoju, kako se zove spravčicu, koja uklanja potrebu za snom. Recite laku noć spavanju i dobro jutro rasanizatoru. Wow. Sad samo stanite pod njegov rasanjujući zrak. Baš osvežava. Večeras ćemo najzad savladati ponoćni filmski horor maraton jednom i zauvek. Ne mogu da trepnem. Zar nije sjajno, Kuco? Sad možemo da presedimo celu noć kao ti. Začepi, Riđi, počinje film. Čudovište iz Koma grada? Baš strašno zvuči. Na koga li me podsjeća taj dečak? Psst. Ne smem da gledam, ali ne mogu da zažmurim. Recite mi kad se završi. Uspeli smo, odgledali smo sve i još smo budni. Riđi, sad možeš da izađeš. Samo sam tražio mast za usne. Evo je. Shvatate li šta ovo znači? Naša konkurencija možda kontroliše dnevno zlikovaštvo, ali uz rasanizator noć će biti naša. Večeras pravimo salatu. Šta? Ne, čekaj, ovdje mi stoje recepti.
Ne, to je bila greška. Čekaj. Ne, večeras sprovodimo u delo jedan od mojih mnogih genijalnih paklenih planova. A zašto? Zato što zlo nikad ne spava! Riđa napasti? Nabavka! Razumem! O, zdravo, još jednom komšija, jeste li ikada gledali predugo pravu silicu? Znate ono kada vam se jave kao one male mrlje ispred oča? Pa tako isto juče vozim ja kući i kažem... Izvinite, žurim. Da, i Cicko ne može tako. O ne! Nije moguće! Ovo je isto kao u onom filmu! Voltare Metrograd se pretvara u komagrad, ljudi padaju u san po ulicama! Pa to je zato što oni nemaju rasanizator. Ali Voltare, ja sam zevnuo! Pravac rasanizator! Opet sam kao nov! Zrak protiv sunčanja, ne? Suncobran bomba ni to? Podnevna pljačka voza, ma jok? Mora da ima neki pakleni plan koji možemo noću da izvedemo. Siguran sam da je meta-atomska vremenska promenjiva u inverznoj proporciji sa koeficijentom svetlost distanca. U stvari, ne znam zašto mi se olovke stalno lome. Hej, imam ideju! Hajde da večeras lepo ostanemo kod kuće. Ti, žabac, možete na miru da buncate celu noć, a ja ću da vam skuvam toplu čokoladu. Nema šanse, Riđi! Zašto? Zato što sam ga pronašao! Šta? Evo šta! Naš najzlobniji plan do sada večeras, dok Metrograd spava, mi ćemo postaviti ovu šarenu periku na glavu statue osnivača grada, Jeremije Metrogradića! Pa šta, kad imaš 24 sata dnevno za zlobu, možeš da dozvoliš sebi malo produženog zlog smeha. Dakle, Riđa napasti, idi da kupiš sve što nam je potrebno za večerašnju misiju. Nešto ovde ozbiljno nije u redu. A jeste li znali da 25% ljudi mogu da zvižda kroz nos? Evo, moj deda, on je bio opštinski šampion u zviždanju kroz nos. Još se sećam, kao da je juče bilo kada je osvojio zlato na nazavnoj olimpijadi koja se 2 godine održavala. Komagrada! Održavala se, ne mogu da se setim da u kom gradu se održavala. Neću da zaspim ovako! Da, olimpijada, moram da se setim ću se, ako se setim, moram da se setim, sigurno znam da moj deda je. Mislio sam da je neka obična gospođa, ali uspavala je ceo komšiluki čakuca jedan nosaći nas! Riđi, ne pričaj gluposti! Čudovište iz Komagrada postoji samo u filmu! Jo, zevnuo sam! Doktor Žabac, pojačaj rasanizator na apsolutni maksimum! Još... Tako, potpuno sam rasanjen. U stvari, eksplodirao je pre nego što je bilo... Nemam vremena ja da časkam tu s tobom, Žabac. Trenutak je najzad stigao. Večeras, pod plaštom tame, naš plan da naružimo Jeremiju Metrogradića će biti sproveden u delo. Jel vidiš, i ovde je bila. Poslednji put, Riđi, ne postoji čudo. Baš je lepo veče za šetnju, zar ne? Mada ja dosta retko imam priliku uopšte da ovako pročitam. Znate da su lekovite odlike Ama generale nije ona čudovište, samo je toliko dosadna da svi oko nje padaju. Ali arheolozi nisu uznavali oltare posvećene Moj Hilera. plan je nepogrešiv. Ništa neće zaustaviti. Veliko, čekaj, samo da otvorim oči na sekund. Znam da sam proverila koliko sitniša imam u tažni. Zbrojim ja lepo 21,
Znate, 23, kažu da je Jeremija možda Metrogradić bilo baš umeo da 31, sluša. 2, a to je kao ono klasično pitanje, što je starije, Kajsija ili Potica? Kažu da su se prve Kajsije izlegle iz jajeta i odakle potiču dlačice na kori koje, tako na primjer, moj mačak Cicko, on ne podasi ljude čije ime počinje na slovo K. Zar nije to baš čudno, a? Riđi, šta se desilo? Reci mi! Kakve smo zloće! Možemo čak i u snu sve da obavimo! Rano jutro, super zločinica Ovih Mica dana su Pričalica, mladi ljudi, to koja je nisu nedavno umorni, pobegla iz to nije zatvora, bilo tako. ponovo je uhvaćena u toku jednog Neke posljednjeg veze sa napada pričinjenog frekvencijama na kojima Metrograd. Današnje ptice cvre kuću koje su se promenile poslednjih godina, uglavnom zbog povećanja vlage u vazduhu koje je... Mica Pričalica je osumnjičena i za nedavni napad na kip našeg voljenog Da, osnivača. ne! To smo mi uradili, to smo! Nije kao da ne može da se diše kad je toplo i vlažno.